빠지셨다. 또 스테란 비가 맑게 되지. 죽였다. 와주셨다. 죽였다. 다시 대대를 코다니에 가와 살아를 나 노고. Е, вей идем из винограда Пръско мал там. Сетим лазу Рикверца. Вели ми да си му причал да се появили неки вампири и Анджа ме погроби овде. Я съм у ствари пошал да копам раку. Ком раку? По покойном. Крстимо его, да, кад је умро, знам. Кад белая. Ja se setim da nisam kršten. Znamo to, znamo da nisi kršćen. Kršćen, znam da nisi kršćen. I hodim kod babu. Babu, odeš kod babu. Prodanu, jeste. Di znaj mi ovaj venac. Da se iskupim. Kad poče nešto da zavijaj šume oko god one sirene 99. Meni se noge srozaše, ode venac, ode sve u znači go pi. Dobro bre, žota, stani. Koja ti to baba prodana? To je baba prodana iz dučinu. Što ima unuku onu leposavu, da mi kad smo bili mali i igrali one aračkinje baračkinje ona kad proleti kroz nas trojicu skupljaj nas po okolnim selima. Nisam vidio majku da biti 3 godine. Ama čoveče, pitam te za vampire, za vampire te pitam. Čutne zvuke, čujem noću iz pravca grob. Setem lazu Rikverca i ja mu to ispričam. Ne bi bilo loše da ti ranisav i sima rastrčite se po groblje. Šta da radim po groblju? Vađa te vampira, ja bi išao sa vama, ali nisam kršćen. Nisam kršćen. Vidim ja da si ti stuko jednu dudovatno prazno stomak. Šljivu. Pokojnom lasići kopali raku, ko zna kasije zakopali. Pokilče bilo, pokilče. Ovo ime oca i sina i sveta. Ja budala ovo sime, majko moja draga. Uvaže Bog, Simo! Bog ti pomog. Šta radiš to? Zaključavaju ljudi. Kradu im pršute, kokoške, sve živo kradu. Mora se zaključavati. Probaj dole, možeš dole. Ovo malo, polako. Ne može, zakorači ti to, ali idi na levu stranu, znači. Ajde, zdravi, Simo. Polako, Simo, ti samo polako. Pomaže Bog, Simo. Bo ti bo. Šta radi, druže? Pokušavam da uđem, ali... Ajde, samo polako, zabaci na levo, tako kažu. Misliš? 100%. Simo! Pomaže Bog! Bog ti pomogu.
šta radiš tu? Pa pokušavam da uđemo, zaključano. Mile i Janisom su mi rekli da probam na moje desno. Probaj na drugu desno. Lepo su ti rekli. Doći vam. Mile i Janisam. Naš nanulim i jebem. Što, izjevali mi? I ti izjevali. Hvala ti vas, ti mi pomogu. Ti si moj komšija. Simo! Pozdravljam te. Ajde, zdravo. Kvačilo mi lepo. Koje kvačilo, ni to kvačilo gde? Izlazi, ne radi. Ajde, ne radi. Ja udak te daj, ne radi traktor, jemo te čak, ne tamo. Ranisave! A se pomera tamo šta? Ček. Mile! Pa rkam vele, se pomera. A pumpica ti otišla, izlazi. Nema, ostavi. Ne, pumpica menio sve na njemu. Otišla ti pumpica, ne radi. Ja udala te daj, ne mi radiš traktor, ne tamo. Ej, ko to zelje teraš ovo na otpad, ovo više ne vodi. Nego vred ljudi. A? Jeste čuli da se u selo pojavio vampir? Ma kakvi vampir ljudi, vre, pa... Pusti vre pijanog žotu, vre, ja išao nešto... Prskao neko voće dole i svratim na groblje, vidim budavu. Udavio me s pričom o temi, razumeš? Šta je bravo? Neki ver glavne možda upali. Ma bre ljudi, evo čujete. Ma jes vampir bre, slavca vam poljubim. Ma jo bre, ona kanđama bre. Ma možda i neka. Ma vampir bre, mile vampir. Ma nisu to ljudi vampiri bre, bata ljudi. Bre, ćorava posla, kak i bre vampira u sred bela dana. Ne zna se to. Pa kako se ne zna, pa to nema ni na filmu. Do duše, ako nisu ovi evropski, znaš. No može biti, može. Ma može biti evropski, ono to je moderno sad, znaš. Mislim, ja nisam nikad bio u Evrope, nemam pojma. Ali oni se ne topu na suncu. Pričao ljudi, meni pričali ja to. Svašta se priča. Priča se, znaš. Ja u mom veku ovo nisam vidio još, ne znam. Svašta se dešava, da vam kažem. Ja sinoć popijem 5-6 piva i 2-3 rakije. Pa svašta, tad se stvarno svašta dešava kod tebe. Jeste, neko doba noći ja se probudim da odem sporedi sebe, jel da? Jeste. Otoči malo, ja u WC, svetlo se samo pali. Pa imaš senzor? Ma ne. Ja završim i izađem, svjetlo se samo gasi. Gasi. Kad jutros, meni moj sin Dragutin kaže, pa to imamo duhove u kući. Ima duhove u kući, ima dupe njegovo, ima duhove u kući. Pa ne znam kakve duhove. Gde ti je bila stanka? Pa stanka, dotrčaj kad me šljepi šamarom. I ono malo škole što sam imao mi poništi. Što naopak? Kaka, kličo, klipavi, opet si pišu u frižit. A u cimo, a ti poljubi. Nego šta vi mislite da mi odemo na časke? A čisto da izvidimo situaciju. Znaš, nije zgodno, vidiš kako bre zavija bre. Ko one svirene 99. Sve pustim ka milicu dol kad i čujem. Mogli bi. Mogli bi, čisto da vidimo da nekom... Ne tera šegu s nama, znaš. To su neki zajebava, po meni. U sred bela dana da to... Prođe mi malo na groblju večeras. Može. Žota ne može, on nije kršćin. Ne može. Tako mi rekao. Ništa, idemo mi. Ićemo mi. E, Simo, ajde, idemo, ljudi. Ajde, ajde tepo tako. Ajde. Na! Žota! Zagrizli su kisom u udicu. Idu večeras na groblje. Poslao sam Lazu Rikverca.
Kada te čekam večeras? Biću spremna u 10. Čoveče, na šta ličiš? Šta si to radio? Ustavio ne grabulje tamo, joj! Pa ja sam sređivala dvorišta, nego... Sređiš kolena! Gde si ti do sad? Gde sam do sad bio kod Ranisava, terotraktor? Joj! Te, curule, gde ti je sa kom? Sve kod Ranisava, ostalo sve kod Ranisava. I traktor ostao kod Ranisava, veli da bacimo. Ne valja ništa, kaže crkva, se kupica. Nego slušaj. Mi moramo večeras da idemo nešto, da završimo neki posao. Idemo svima, Ranisav i ja, nešto. Tako da neću da dođem kući do... cirka 2 sata. Tako? Tako! I ti ne moraš baš sve da pituješ i sve da znaš. Tako li tako? Lepo kažem, idemo da proverimo. Uvatimo večeras. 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 A da vas pitam, a dok će mi sedimo ovde, upržilo sunce, sav izgorelo. Uj, me oca sino, koje sunce, krsna slavo, prošla ponoć, a se ti nalizo, prijatelje. Ej, Dudi, imam ideju, mi napravimo zamku. Da skupamo raku pa da on upadne unutra. Jeste ga, ide ga vatamo iza noge. Pa šunto, šuntavi, onda je teo da bude u te rupe, on bi bio tu, će mi izlazimo lika privatno. Slušam ja brljivog Žotu. Dolazim s vama dvojicom da jurim vampire, sanđame po groblje. Šta ti fali? Šta mi fali? Ne vidi draginja, zajebala bi me mjesec dala. Ja ću sad lepo meni da spavam, a ona ako će dođe, nek dođe, ako neće, kuj mu klacka koske. Vidio ono mu dalo. Ovo je ne, ovo. Ovo je ona traška ide i vozi. Ajmo. Grobarsku lopatu, kad saznaju da im žene maziš, maziš. I da kao vampir kroz prozor izlaziš. Kad saznaju da im žene maziš, maziš. I da kao vampir kroz prozor ulaziš. We'll be right back.
da ima vampira, a noću ne da mira. Al su ni ne žene znale, kojih noću lijepo observira. Dok po danu rak je kopa, on šacuje metu, a kad se ova noć ne javi, sam na lickan odlazi u štetu. Joj, žota, ako te uhvatu, imate i zlome skrobarsku lopatu. Kad saznaju da im žene maziš, i da kao vampir kroz prozor ulaziš. Kad saznaju da im žene maziš, i da kao vampir kroz prozor izlaziš. Groblje stalno vija, senzori mu rade, pa kad oči iskolači, nema one koju ne zakači. Išli ljudi čak u Slovac, da nabave glogov kolac, sve ljub se otrovaše, ljudi žene devojke znaše. Joj, žota, ako te uhvatu, imate i zlome zgrobarsku lopatu. Kad saznaju da im žene maziš, i da kao vampir kroz prozor ulaziš. Kuće gruka u ovo naše selo, kad otkriše da ti lice nije belo, i da nema nikakvog vampira, već da grobar žota ni ne žene dira. I da nema nikakvog vampira, već da grobar žota ni ne žene dira. Da ni ne žene dira. Da ni ne žene dira. Stano! Ajde vam, ajde! Ma neću! I ne pivo, me očepišem! Hoću, ajde, ajde! Kaži nešto. Meni nešto sve sumnjivo što se tiče ovog života. Šta ti želja sumnjivo? Sumnjivo mi je to. Koji vampira, ovi naši čoveci što idu da ih jure noću. Nego da se draginja milovane ljuba više sa žotom. Miše? Mislim. Bila ja neki dan na pijacu. Vazi kafu, še? Da, imaš i čera. I ja ću jednu kaficu. E, ne te vidim. Očepi ovo. I? Došli smo da kupimo ne mentol bombone na meru. Može pi, može. Može, može. Ono, ne mentol bombone, malo keksovi, dvoje proteze, znaš. Ova donja mi nekako ne leže nikako. A vidi se, vidi se, jesti. I onako mislim te mentol bombone mi bolje. I šta se dešava? Došla ja na pijacu, kad Šilja, onaj travar što prodaje čaju. Znam, Šilja. Vidim ja, draginja, provocira ženu. Provocira kad ti ja kažem. Pa šta kaže? Pa šta kaže? To što ko Šilje pita, imate origano. Čega bre? Origano! Znaš te origano? Valjda žena origano! Origano, kad ja kažem! Ja sam bila, vi ste bila dole! Ja sam bila! E, svašta! Ona je kaže, nemamo! A kaže, to se tura na picu! Znaš šta bre, žena? Na picu, provocira! Sve sranga, provocira! Kaže on, draginja, ja čajevi za takvu bolest nemam! Žena! Nemam za čajevi za takvu bolest uopšte! Provocira! A to ti ja kažem, ne bi ovo sve sumnjivo! Sve sumnjivo! E, koliko me! I nega! Eno im ga vampir. Jedu po groblje, tamo traži vampire, nega, gledaj gdje ulazi. Gledaj gdje ulazi, jao! Oj, vidim, žena! Gdje ulazi? To je njegov vampir, to je njegov, samo da vidi Mileta, da mu natrlja nos, jao, ko je vas? Jeno nos, žota! Žota bre, žota, on neko drugi gdje ulazi, da spreda. Eno im ga vampir, prc! Ajde, žena! Ajde, žena!
Izvijeni, žena, ja ne stiže dola. Evo ja, meni učinu ništa. A šta ćeš? Aj pa tako, morat idem, aj zdravo. Ajde, žena, ajde, čao. Ko se to poselo mota u te sitne sate, to je vrljiv grobar žota, juri žene dok da ne uhvate. Takav mu je otac bio, a i djeda prota, dok ga nisu izravnali, skinu dasku od komšinskog plota. Joj, žota, žota, ako te u hvatu, imate i zlome skrobarsku lopatu. Kad saznaju da im žene maziš, maziš, i da kao vampir kroz prozor izlaziš. Kad saznaju da im žene maziš, maziš, i da kao vampir kroz prozor ulaziš. Da ima vampira, a noću ne da mi.